svima ljudi dobrodošli još jedan klip. I danas treniramo znači Zula Europe. Kao što vidite, znači danas je daći novi klip. Samo da smaknem sve sebe. Tip na rukovica, znači na ko sam je bez veze stavio, da mi kad bi mi ležala ruka da me ne boli iz glavu ovako. Znači evo, krenuli smo. Već je neko rokanje. I ćemo dole kroz onaj prolog. Znači ja sam, ako ste možda vidjeli sam trenutak. Opa. Imamo sad ovo, tako da će biti mnogo dobro. Ček. Iza meni je došao. Ako ste vidjeli ljudi, znači da nalakirane su mi nokti, sestra me je uhvatila dok sam spavao, ali to me neće spriječiti da snimim klip. Tako da se bacimo na gameplay, da više ne pričam ovako. Vidio pičku komantarima koliko me uplašio. Sad ćemo čekati ovdje. Ne. Nismo ga vidjeli, nema veze. Sada smo treći, to jest ne ovako na kako se kaže, na tabeli, nego smo treći u našem ekipi. Ko je sljedeći? Kako sam ja budala jebot. Čoveče, uplaši me. Sad ćemo čekati ovdje likove da na Indiju. Moram se i popeti ovdje. Jevem ti mamu, ja u pičku. Koji kurac, vrat, čekaj, samo skinem na rupicu. Ipak ne štiti zlo, nek samo smijeti. A tu je lik 100% znao, znači, dobro je uplašen. Dobro je otišao da ima, da će biti mrtav. Je mrtav? Jeste. Mrtav je. Sam ti piči. Pobježi, mamone. Ujebote se. Kako me prepade, znam što se uježivljavamo, ako i risk koliko je još. Pošto snimam preko Bandicama, znate da je Bandicam ograničen, pa ćemo u 10 minuta. Dobro je Assist Master, znači to je rokačina žešća. Sada ćemo da odemo ovako ovdje. Ajde, razbiću. Dakle sam ga ubio, brat. Hoćemo da dođemo. Ajde, majmuna, prolazi. Hoće napred i nazad. Koliko su ovi retardirani likovi, nešto je nevjerojatno. Znači, ćemo ovako, pa ćemo malo da promijenimo smjer i ćemo ovdje. Neka njega prvi nek izvidi kakva je situacija. Vidite u pičku maternu što sam na mene jebot. Ovo nije normalno.
Opa, šta bi mačka? Ne, brate, lik je ubio me sa AWP-om i tačno je znao, znači gdje se ja nalazim. Sad će nagledam ovdje, znači da bacimo bombu. Ej, bacio sam kod sebe, nisam dobro bacio bombu. Nadam se da mi niko neće da iskoči, znači do sada smo i dalje treći, ali nema veze. Šta lik ima? Ne, jebe mi ti majku i pušku više. Sam debil jebo. Ajde sam polako, znači. Sad znam da je tu. Ćemo da mu bacimo bombu, nema nikog, čisto je ovdje. Jebe mi ti majke. Šumreti jebote ja. Hoćeš malo sutra. Da me ubiješ, malo ti jebem. Ali u glavu, brate, u glavu sam ga roknuo i piše da ima 100 health. Brate, ja ne znam šta je on, brate, majke mi, mislim, stvarno mi nije jasno, ono. Čekaj, ako ćemo. Ne, nisam dobro bacio, fuck. Sad ćemo ovako. Jebote. Ne mogu da verujem. Luz, izgubili smo. Jupi. Ja nisam ni prvi ni drugi treći na listi, nego idemo dalje normalno. Nadam se da mi ne vidite novce, što ne želim da mislite nešto. Da vidimo, znači ja sam lik, imao sam 13 kilova, a lik koji su prvi, drugi i treći, oni su, nijedan iz naših tima nije bio na top 3 listi, nego su svi iz njihov. Znači, ljudi, sad ćemo da vidimo. Hoćete li još igrati? Nećete. Hoćete, nećete. Će još neko čekati. Pa ajde ulađi, šta ga šiša. Znači, ljudi, snimam preko Bandicama i ovo mi je kamera preko telefona, znači snimam s telefonom facecam, tako da kasnije ću idemo na Camtasia pa malo to je izeditujemo pa video izlazi na YouTube, znači ne znam, imamo jedno pola sata, tako da ljudi, malo ovako da vas iznenadim, prijatno da izbacujem klipove. Koliko je, još sad 8 minuta, znači još 2 minuta, pa će se video prekinuti, pa ću ga ja malo još jednom nastaviti, pošto je to ipak Bandicam, najveće snanje od programa. I tako to. Sad ćemo da idemo oko. Odakle, brati? Ovo je stvarno mislim logično, ako idete u njihovu bazu, šta vrate, ko možda idu u pičku. Sad ćemo da idemo kroz dva lika ima, tako da nije baš. Kaj taj ovo lika? Srale, joj srale, sad da te userem, sad ti jebat malo. O, brati! Ne mogu da verujem, znači ovo je nenormalno. Ovo je nenormalno, znači šta je, sačekat ćemo, znači još. Ćemo ovako, ima nikoga nema, znači tu ćemo se uštekamo. Bandicam i dalje snima, znači nije me izdeverio, pa jebem ti kevu više. Gdje si? Tu su likovi, tako da ljudi, poželite mi sreću. Ništa od moje sreće, znači niste mi poželili. Tako da nastavljamo.
Ne mogu da verujem, brate, ono, bukvalno, ne mogu da verujem. Revenge, dobro je, revenge, to mi ti kaže. Aj ti prvi. Kudaj? Ne mogu da verujem, ali nema veze. Headshootaru sam do. Evo sad je on meni, brat. 15 metara me lik ubio, bravo, a ja sam njih roko ponekad dati 100 metara, ne? Upravo preko cijele mape. Sad ćemo ako da bacimo bombu, pa šta Bog da. Ubio sam ga s bombom, da li mene neko zeza, brat? Ne, 3 HP-a mu je stalo, nema veze ljudi, naravno. Znači, ovaj video će trajati negdje oko 16 minuta. Da, pošto ono, vrati smarulja, ne želim da vas smaram, nego... Ja, što bi se reklo. Ček, mislim da idemo vam, prvo. Ne, jebem ti govna, idemo vam. Će oni vam da se... Jebem li vam dete. Ojej, ti semenik, ja. Sad šta se ja jebem s vama? To će pisati. What the fuck? Ja ne mogu da verujem, brat. Ovi ljudi ništa. 4 kila jebeno imam, znači sam 4 kila imam. Odakle više, sestra moja? Pa normalno, brate, kako ja njega mu da ubijem kad slik nije još mi stvorio jebeno. Ićemo sada vamo, što ćemo oni tu da dođu vjerojatno. Sada bacimo bombu, kao što sam rekao. Bravo li. Ali odakle se vi stvarate, meni nije jasno, stvarno ono. Koji on je kurac? Mi smo Zula, oni su ovi kuci. Tako, a gdje ćeš, majko, ti jebem ja. Znači ljudi, to je bilo to za ovaj video, nas video, ako jeste ostavite like, share i subscribe, ste video veliki pozdrav i doviđena, doviđena, kako sam rekao. Znači, samo ovdje znači da velika podrška, nije velika podrška, nego si da ostavite sub i like, naravno komentarišite video, da li želite još Zule ili nešto drugo. Tako da, ako se vidio ovaj klip, normalno još jednom kažem, ostavite like, share i subscribe. Da se ti da veliki pozdrav i